Dobro, malo smo protresli i gaming industriju, en general. Da, ovaj, ali dobro, to su, da, pa neizbježna priča, jeste. Ovaj, posebno što ti na tom nekom nivou kreativnog direktora gde ti moraš da imaš širi vidik pa, gde stoji industrija, kako... Da, to jeste, mislim, moram, ne moram, nisam siguran, ja volim to. Mislim, da, meni je to onako kao, ajde kažem da ne pravim igre, igrao bih sve jedno. Znači, to mi je ono kao, pratim ih, smatram da su one trenutno najvažniji medijum na svetu, ovaj, i da će da je u njima budućnost na ovaj ili onaj način. Znači, da će oni sigurno biti dominantni narednih 20-30 godina dok se ne smisli nešto novo, nisam siguran šta je to novo, možda i ne želim da znam, ako ne propadne civilizacija do tada. Ili možda ti napraviš. Da. Svoj engine. Da, nešto, neki interfejs u glavu, pa ono. Ali, ovaj, dobro je znati, ne treba se ni previše, ovaj, opet, previše informacija malo može i da se odlepi od toga, to je ovaj, jer onda ne smeš ništa ni da uradiš. Ako imaš sve informacije, ovaj, dođeš do toga, ovaj rizik, ovo ne prolazi, ovoga suviše ima, ovo je prošlo, da li može se uradi, tako da i... Prokletstvo izbora. Ono, da, prokletstvo izbora, tako da i previše informacije nije uvek dobro. Znači i sve znati nije dobro, ponekad je dobro malo biti glup na neku stranu da bi baš napravio neki hrabar skok, ali naravno treba znati otprilike gde se nalaziš i koje su ti mogućnosti i kakva je konkurencija, ali kažem, kad se suviše zađe, zaključak je najbolje ništa ne raditi, skloniš se lepo i radiš nešto drugo, ovaj, sigurnije, ovaj, što nema veze sa entertainmentom i sa programiranjem i bugovima i ovaj, tako beskonačnim development cycle-om koji se dešava. Ja se sjećam, meni moj ovaj stariji brat, brat od strica, ovaj, nekako sam uvijek ka njemu išao kao ka nekom savjetu, naš, uvijek dobio neki savjet od njega kao poslovni i tako dalje. No, ovaj, pošto on zaista ovaj, ima taj skill. I ovaj, onda smo drugari, ja htio da pravimo prodavnicu ploča, kao, pošto smo tad slušali, uložili se hip-hop, naš, pa onda imamo gramofone tamo, pa da prodajemo ploče, pa da to bude kao naš hip-hop meka u Beogradu je to. Ovaj, pa onda taj drugar ima kao neki lokal po Balkanskoj, pa kao će, neće, šta će. I ja sećam kad sam rekao kao, imam tu ideju, on kaže, brate, što to radiš sebi? Ko će to ti kupuje? Mislim, propašćeš. Pa rekao, dobro, ja to volim. Pa dobro, ako voliš, jer imaš ti para da finansiraš tu svoju ljubav. Pa rekao, ne, kao to treba mi zarađi lovo. Pa, kaže, najbolja stvar, nađi neki lokal negde i otvori prodavnicu potrošne robe. U smislu kućne hemije. Kao kućna hemija. Tu nemaš garantni rok, nemaš nezadovoljstvo kupaca. Ako su nezadovoljni, nezadovoljni su proizvodom, ne tvojim proizvodom, to je non stop, mora da se kupuje, dokupljuje, nemaš greške sa tim našim. I meni ta priča mi ona uvek odzvanja u glavi, kad god sam radio nešto što svoje, što na nekom projektu, znaš, kao, brate, ajde otvorimo, brate, prodavnicu kućne hemije i da zaboravimo na sve ove muke. Pa pazi, kad god nešto voliš, to će da platiš, znači, da, na neki način. Da. Ako hoćeš se baviš onim što voliš, to se plaća na ovaj ili onaj način. Inače, pouka te priče, moj drugar jeste otvorio tu prodavnicu ploča i zaista je bilo ovaj... uspešno u jednom momentu, ali to nije nažalost, nije dugo potrajalo, jer jednostavno mala je publika, to je niša koja je skupa i publika će u prvom momentu da kupi, ali koliko će oni često dolaze to da kupuju. Kad je to bilo? Ko je to? To je 2001. druga, treća, plus možda minus. Je rano bilo, sad bi možda to dobro, sad se vraća vinili sve to, tako da je to možda vrlo ono moguće, vrlo moguće da je bio te... pogrešan moment. Hore, da. Pa ne, tada još nije još bio taj retro toliko zauzeo. Ovaj... A stvarno je bilo, super su imali ono, super gotivne kese su imali kao omot gramofonske ploče, pa mislim, super je bio, ovaj, pozdrav za Mišu ovom prilikom, ovaj, ali nažalost, mislim, nije to, nije potrebalo dovoljno dugo. Ali dobro, okej.